dan, poštovani gledaoci. Vi pratite još jednu epizodu emisije Ceger, a ja sam danas došla da posetim pijacu u bloku 44. I sad ćemo da vidimo šta nam oni sve lepo, zdravo, ali pre svega sveže nude. Pijaca u 44. bloku je jako popularna pijaca, pogotovo što je sa nastrešnicom, tako da možemo kupovati i kada je kiša i kada je hladno. Sada vas štiti od sunca. Odakle nam dolazite i šta nam sve lepo nudite? Ja sam, dobar dan pregledalacima televizije, ja sam iz Popinaca kod Pećinaca u Donjem Sremu. Tu nismo daleko, jedan od proizvođača Trtica Marko. I proizvodimo papriku, paradajz, dinju, lubenicu i futoški kupus. Kažu na pijaci, da, ali kažu na svim pijacama, kada odemo na pijacu, svaki je futoški. Kako da prepoznamo pravi futoški kupus? Papir trpi sve, to znaju svi više. Papir i televizija prikaže sve, ali futoški kupus je rastresiti lagan. Znači ona glavica od onog tvrdog kupusa, brava ili već šta ja znam koje sorte, koja ima 4 kg, futoški iste te veličine, nema ni 2 kg. Znači on je vazdušast, šupalje. Šupalje, rastrest kupus i jedan od najkvalitetnijih kupusa. 150 dinara crvena. Crvena je tek stigla, zato je takva cena. Jeste, ali možda ove godine mnogo jeftinija neće ni biti. Nadamo se da ispod 100 dinara neće biti. Kako ćemo da napravimo dobar i kvalitetan ajvar? Treba će nam dosta novca. Treba dobre i kvalitetne paprike za ajvar. Može skupi jeftinija, ali tu nema ajvara. Kako da prepoznamo pravu i kvalitetnu papriku za ajvar? Evo, ovo je recimo, to je ukrštano seme, sami smo ga ukrštali, to je ukrštena kurtovka, takozvana suva paprika koja nema vode u sebi i kapija kurtovska i kurtovka. I to je ukrštena i dobili smo na kvalitetu, na debljini mesa, znači, ali nema vode. Da, ne trebamo da kupujemo plavi patlidžan kada imamo ovakvu kvalitetu. Samo tek eto da dobiješ na količini da se primeti da ima i dobije malo gustinu veću i to je to. Neke domaćice ne prave sa plavim patlidžanom. Šta je to loše u plavom patlidžanu ako stavimo u ajvar? Ne znam, mi kuću pravimo, ali stavljamo jako malo, 10% možda u vrh glave plavog patlidžana. Da li posle prodajete to i na pijaci ili samo svež? Vrlo malo, vrlo malo prodajemo ajvara, ljute papričice i turšiju. Imamo somborku, turšiju prodajemo na pijaci, isto u jesen. Imamo somborku, koliko košta sada somborka? Sad je trenutno 150 dinara. 150, ali bit će ona jeftinija sigurno? Ne znam, prošle godine je u najvećoj potražnji bila od 200 do 250, jer jako malo proizvodnje ima. Sela su izumrla, poljoprivredni proizvođača više nema. Ja sam jedan od mlađi u selu sa 60 godina, ako se to može nazvati mlađi sa 60 godina. Trebamo da dolazimo na pijacu i da kupujemo domaće proizvode. Da li se slažete sa mnom? Koliko je to važno? To je jedna od poruka ove emisije. Kako nije važno? Ne može ona paprika iz uvoza, recimo kad kupite baburu u sred zime i uvežena iz Italije, Argentine, Španije, pite bovo dakle, koja je 300 dinara da se poredi sa našom, koja je... 150 dinara. A nije, 120. Pogledaj ovo. 120 je babura. Ovo ti je ekstra klasa. Za punjenje idealno. Idealno za punjenje pre svega. A druga stvar, drugačiji je miris. Ima ukus, ima miris. Moje mušterije to znaju. Gospodin kaže, kupila sam pre tamo papriku, pa kad je kupila, ona kaže, ne osjeća se ništa. A kad kupi od mene, kaže, miriši cela zgrada. I ono što je posebno kod nas, kod pravih poljoprivrednih proizvođača, to je da imamo jedan divno seme paradajza, to je pink paradajz, i imamo još jednu vrstu, znači dve vrste paradajza imamo kod vas na tezi. Imamo volonsko srce, imam pink, rozi i obični paradajz. To je, ostavlja se seme, hibridno. Ostavlja se seme, vaš. To je najkvalitetniji paradajz. Što se tiče pasulja, možda nije sada toliko popularan leti, zato što treba dosta da se kuva. Recimo, moje mušterije znaju da je to moj pasulj, da donosimo redovno i već ima naručeno. Za sutra ima naručeno dosta pasulja. Uzmu kako, kada imaju para, po 3 kila 4 spremaju za zimu. Da li je to ovogodišnje? Ovo nije, ovo je još od prošle godine, jedino ovo je novogodišnje. Sumporaš, je li tako? Sumporaš je novi, a ovaj sumporaš je ovogodišnji. Da li je teška proizvodnja pasulja i kako ona izgleda? U odnosu na paradajz, šta je teže? Proizvesti dobar i kvalitetan paradajz, papriku ili pasulj? Pa na današnje vreme, kakvi su klimatski uslovi, sve je teško proizvesti. Sve je teško. Treba dosta vode, treba navodnjavanja. Treba vode, treba hemije, treba svega. Treba koristiti pravilnu hemiju, pravilno koristiti po preporici stručnjaka, ne na pamet. Zaista je teško proizvesti kvalitetnu robu. Vi imate vašeg zaštitara, poštujete Karencu? Imam, svaki dan se čujemo telefonom, ona se vrati, pogleda, obiđe i ima.
Da li mora da obilazi? Ipak je teren, ipak je živa... Mora, pojavljuju se svakake bolesti, neke nove bolesti koje nikad nisu bile na biljkama. Sad recimo, uselilo mi se, posadio sam dinje pre 20 dana nove da bi stigle krajem septembra. I uselilo se slepo kuče. Ako ste čuli šta je, da znate šta je. Ono jede samo koren. Samo koren? Samo koren od biljke, ona pustila vreže, odmeće, sad je dinja veličine paradajza, mlada. I vidim sina 4-5 komade. Evo, upravo sam ovo spremio da probam da se odbranim od toga. Se izdubi i da se napuni sa otrovom ako bi uspeo. Inače, ne mogu da ga izlečim. Stigla, imamo dve sorte takođe. Imamo pet sorte, a sad treba na tezbi ima tri sorte. Ovo je ananas. Desertna dinja, ananas, ekstra slatka. To ne može da omane, ta je svaka slatka. To je naš hibrid novosadski, znači tu nema greške. Koja je razlika u ceni? Cena nije razlika, ista je cena, ja držim sve dinju isto, jer je moja, držim sve isto. A razlika je u ukusu samo, ništa drugo. Ukusu, koju više kupuju? Možda stariji, ovu ipak stariju sortu, mlađi ananas, navikli su na... Ima i mlađi koji su probali staru sortu, pa sad prešli na to i stvari ukuse, znaš, ko šta voli to uzima. A inače, potražnja jeste domaće dinje, cerovače, ja i nemam, ja to do 9 sati ujutru prodam tu cerovaču. Cerovaču, koliko košta kilogram cerovač? Sve je 100 dinara kod mene, možda sam skup, ali je dinja slatka, ja stojim iza moje robe, garantujem za slast i za proizvodnju. Ipak pravim poljoprivrednim proizvođačima trebamo da pomognemo i da našu poljoprivredu podignemo na jedan visok nivo. Teško da će se ovo podići. Jer sve manje i manje u selu mladi nema, neće niko da ostane više da radi. Teško je naći radnika, ne pitamo cenu, koliko je za rad, ali jako teško naći radnika u selu da radi. I ko hoće, ne zna. Taj posao ne zna. Da li je teže proizvesti ili prodati? Lakše je po meni proizvesti nego prodati. Svako jutro ustajem u 4 da bi ovde stigao, da bi raspakovao robu, da bi spremio tezge, da bi bio tu do 1, pola 2, 2 neka čak bude. Kad odem kući ne znam prvo šta da radim. Šta prodate najviše? Šta najviše prodate? Papriku ili pak paradajz? Zavisi u sezoni. Šta je trenutno aktualno? Recimo paradajz je aktualno non stop. Paradajz ide dnevno, obično oko 50-70 do 100 kg, vikendom i više. Paprike kad sad počne da se sprema zimnica, daleko više. Dinja i lubenica je sad aktuelna, prodam dosta, šta znam, kako koji dan. Kako da izaberemo najslađu lubenicu? Znamo da je uvek to problem, pa neki kucaju, neki gledaju da li je sveža, kad je ubrana, kako da izaberemo pravu slatku lubenicu? Teško može da izabere. Ili mora da bude sremačka? Pa teško može da izabere pravu slatku lubenicu, onaj ko se ne razume u to. Ja dozvolim mojim mušterima, mada su oni već navikli i oni me kaže hoću lepo i slatko. Imao sam jedan slučaj pre 2 godine, sad moram da ispričam to. Jedan taksista mi je dolazio svako jutro i prosto da ne ispadne da me zezo, sadene sve i iz ćoška mi traži 2 najveće lubenice. Ja izvadim, raskopam sve, izvadim damo. Ali on je mislio da se razume, u stvari se ne razume. Ja donesem posle 3 dana 2 zelene lubenice i stavim tu. On kaže daj mi te 2 lubenice, ja mu dam. Evo tad više nikad nije govorio daj mi te, nego daj mi najbolje 2 lubenice. Znači da se ne razume, eto tako je hteo iz ćoška, ali ima i koji poznaje, ko zna, starije gospoda koje su živjela na selu, koji su roditelji im odgajali, da šta da ima neko i zna, ali pretežno otprilike uzimaju lubenicu. Otprilike, da. Kažu da je lubenica mačka u džaku. A za mene nije, za nekog jeste. Ja sam odrastao na Bosni, ja sam sa 5 godina čuvao Bosnu, onda je bilo strašno od vrana, nisi mogao da sačuvaš Bosnu, ja sam odrastao i to me interesovalo i volao sam i nekad su bile, da budemo iskreni, dobre pare na lubenicama, sad nema. Jako je skupa proizvodnja, cenu možda imam i najjaču u pijaci. A koliko je sada lubenica? Ja prodajem sad trenutno 50 dinara, ima dosta na 40 dinara, ja 50 držim sveža lubenica, tanka kora, slatka. Probat ćete, ponesite da probate pa ćete da vidite. Lubenica je svaki dan svežu donosimo, tako da
Ne. Koliko ste dugo ovde na pijaci, na bloku 44? Ja sam na bloku 40 prodavao sam na ulici od kružnog toka dok je mogao se zakupiti mesto od opštine. Kad je sagrađena nova pijaca, jednu godinu dana pre toga smo bili u starom delu, kad je sagrađena nova pijaca, onda smo počeli, znači 10-11 godina tu smo u pijaci. I kako sada izgleda pijaca u odnosu na to vreme kada ste vi počinjali da dolazite? Mnogo je fino, zimi je ekstra, nema šta, svaka čast. Mada ja ne dolazim zimi, ja kad probam futoški kupus, tu je kraj, do aprila mjeseca dok nam ne počne španać, krastavac domaći, paradajz za malo kad krene i to onda dolazi. Preko zime ne dolazi. Koliko kilograma futoškog kupusa prodate? Prošle godine su negdje oko 30 tona. I to je bilo naručeno sve. Maltene je sve naručeno. Jer je pravi futoški i stojim iza mog proizvoda. Znači, mnoge su mi se mušterije žalile dok mene nije dospeo, a kupuju kod mene, kao skup sam 50-60 dinara bio kilogram, kupili su na drugom mestu. Pa su došli posle 10 dana pa su mi se žalili kako se osjeća kao na naftu. Znači, hemija je odradila svoje opraskanje, ubrani donesu. Ja o tom strogo vodim računa. Samo futoško, isključivo futoško samo seme, futoški, autohtono da. Seme naše, zaštićeno naše. Geografskim da. Poreklom. Yes. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme za nas i za našu emisiju. Za kraj da pozovemo sve gledaoce da kupuju domaće proizvode. Hvala, također. Kada hoćemo da dođemo dobru, domaću i kvalitetnu lubenicu da kupimo, dolazimo ovde u blok 44, direktno ovde na koje tezge? 175 i 146 kod Stanković Dragana. Odakle nam dolazite, Dragane? Leskovca, Kolina. Iz Leskovca. Da li je najbolja lubenica iz Leskovca? Neko kaže da je najbolja sremačka, ali ipak vidimo da je kvalitet i leskovačke lubenice na visokom nivou. Sve zavisi od sorte lubenice koju sadite. Da li sadite kvalitet ili neku lošiju sortu. Koja je ovo sorta lubenica? Ovo Top Gun lubenica. I po čemu se ova lubenica razlikuje od drugih na tržištu? Pa stvar je ukusa, znači veličine, krupnoće, da je crvenija, tanja kora i tako. Tanja kora, dakle imamo malo da bacimo. Pa malo se baca, više se jede i znači da bude slatka. Koja je cena lubenice? 50 dinara. 50 dinara. Da li se ljudi bune? Da li im je skupo ili opet ne pitaju za cenu? Za dobru lubenicu se ne bune ljudi. Znači oni hoće da plate, ali da jedu ono kvalitet. Kako da izaberemo i kako da znamo da je dobra i kvalitetna lubenica? Pa to kupac teško da izabere, to samo ko prodaje može da izabere lepu lubenicu. Da li je vaša svaka dobra i kvalitetna ili kod vas može neka da omane? Ja na njivi sve uberem, znači sve kvalitetne lubenice, znači one što su loši to ne berem u kući, znači samo kvalitet. Kako izgleda proizvodnja lubenice? Šta nam je sve potrebno? Od semena pa sve do finalnog proizvoda ovde na tezgi? Pa mnogo dosta je potrebno, znači i sadnja i seme da se posadi i da se proizvede i da se ubere i da se doveze do tezgi i da se proda. Mnogo toga. A ovde na pijaci u Beogradu, kako vam se sviđa i koliko ste dugo godina ovde? Pa preko 22 godine. Svaka vam čast. To je generacijski posao u vašoj porodici ili ste vi počeli? Jeste generacijski posao. Tako reći, od malih nogu. Da li imate samo lubenicu na vašim tezgama, pošto znamo da je Leskovac poznat po paradajzu, po paprici, po leskovačkoj mućkalici i roštilju, ali da li vi imate papriku i paradajz? Pa imam, sad trenutno imam papriku i paradajz, to je sa druge strane. Tezge. Imam preko cele zime, na jesen imam znači, zeleniša, salate, spanaća, kupusa, rotkvica, zeleniša, tako reći svega imam. I šta više volite da prodajete, kada stigne ovako lubenica ili zeleniš? Pa jedno i drugo, ali više lubenice. Više lubenicu. Da li deca dolaze, da li vole da kupuju? Imamo i dinju kod vas na tezgi, vidimo dinju, koja je to sorta? Imate dinju super starku sortu i ananas, znači lepa dinja. Ananas je zeleno unutra, a super starka je narandžasto unutra boje. Lepa vodena slatka dinja. Kako vam se sviđa ovde na pijaci? Da li je bitno da se okrenemo svi toj zdravijoj ishrani i da pomognemo malim poljoprivrednim proizvođačima da kupujemo domaće proizvode? Pa na pijaci znači, bolje je da se kupi znači, bilo šta od voća, od povrća, nego po marketima. Uvek znači, možete da naći na pijaci sveže lubenice, dinje, povrće, salate, paradajza, dok tržni centri ovi već znači, ne može da uvek da imaju sveže, znači oni imaju ponekada sveže, a pijaca ima stalno. Kada kažemo sveže, šta znači to? Kada je to ubrano?
znači to je znači jedan dan znači razlika. Znači ako se ubere znači danas, znači sutra se plasira na pijaci. Tačno, ono što nam garantuju gradske pijace je da proizvod od vas, pravih poljoprivrednih proizvođača, do naše trpeze stigne za manje od 24 sata. Tako, uvek. Da li je to bitno? Da li ljudi koji dolaze na pijacu, da li posetioci znaju da prepoznaju kada je nešto sveže, a kada nije? Pa većina znaju. Većina znaju ljudi, znači šta je sveža roba i tačno zna se ko šta prodaje i koji kvalitet. Kada kreće paprika za ajvar da se prodaje? Za nekih desetak dana. Za desetak dana, direktno ovde na beogradskim pijacama, leskovačka paprika, da i mi imamo taj kvalitetan ajvar, jer kažu, bez dobre paprike nema dobrog ajvara. Ajvara, tačno. I šta biste vi za kraj poručili svim našim gledaocima, zbog čega da dolaze na pijacu i da kupuju domaći proizvod? Da bi kupili sveže voće, povrće, znači uvek sveže i kvalitetnije. Pijaca je pijaca. Pijaca nekako ima dušu. Tako je, ima dušu. Znači uvek je sveže, kvalitetnije, zdravije. Da li se ljudi vraćaju na pijacu? Da li donose, pošto se naša emisija zove Ceger, da li donose Ceger, korpe i neka kolica ili ipak traže kese? Većina nose Cegere i kolice. Manje se koristi kese. Pogotovo kada kupujemo lubenicu, bitno nam je da je nešto čvrsto. Pa lubenica uvek, znači ko ide naravno kese, ali uvek ima od mušterija kolica, znači ili do auta odnese rukama, ali većinom kolicima. I koliko ima kilograma najveća lubenica ovde kod vas? Ja sam ove godine imao 24 kilograma lubenicu. A koja je standardna kilaža lubenica? Od 10 do 16 kilograma. To je standard. A mala, da li kada vidimo neku manju lubenicu, to znači da nije slatka ili ne mora da znači to? Ne mora da znači, ali je veća uvek slađa. Veća, uvek slađa. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme za nas i za našu emisiju. Mi vam želimo srećan rad i lepu prodaju. Hvala lepo, prijatno. Danas pričamo još jednom povrću koje u stvari nutricionisti posmatraju kao voće zbog svog sadržaja fruktoze. Danas pričamo o lubenici. Teško je zamisliti leto bez ovog voća, a česta je predrasuda da lubenicu ne treba jesti kada ste na dijeti. Kao i svo ostalo povrće iz grupe tikvi, odnosno grupi bundeva, lubenica je niskokalorična i sadrži oko 30 kilokalorija na 100 grama. Dakle, veoma je niskokalorična i veoma poželjna u dijetalnoj ishrani. Sadrži mnogo vode, odnosno najveći procenat ovog voća je voda i zbog toga je jako dobra za čišćenje bubrega i treba je konzumirati u većoj količini u toku leta zbog toga što se u toku leta oslobađa velika količina vode čak i kroz naše snodnojne žlezde. Možete koristiti i semenke od bundeva tako što ćete samleti semenke od lubenice i kuvat ćete ih oko 5 minuta i od toga možete napraviti super čaj koji treba da se koristi 3 puta nedeljno, ali se može koristiti i češće.